Ajmo u blok, ajmo u blok, bre! Thank you.
Pa šta radi s loptom on? Minuta. Prvi bio iza ovoga u crnog. Damjanović pokušava. Ilić. Luka. Nedovoljno dobar pas ka Pavuljeviću. Intervencija. Lelo tamo Jankoviću, ali ipak nije zakačio tu loptu. Lakićević. Evo Jankovića. Ponovo Lakićević. Lakićević u kazneni prostor. Damjanović pokušava da učini nešto za sada. Krunić. Lakićević. Lakićević i dalje. Probija po ovoj levoj strani Lakićević, ali čeka ga Puljević. Dosta pomoć. Pauljević. Pauljević je pokušao da zavrne ovo. Do Kojića. Nije prošlo.